nosi u belom, jel to slutiš na udaju napokon? Hvala sam, svi ćete me biti. Što da ne slutim, naravno. Dobro, naravno. Reci mi, kako se osjećaš, šta očekuješ večeras? Osjećam se fenomenalno, jako lepo sve organizovano. Čak nikad je koncert neki u areni se ne uđe ovako lako i u miru nekako. Očekujem naravno dobru zabavu i moram još jednom da pohvalim celu organizaciju i da kažem da je sve ovo na stvarno svetskom nivou. E sad, jedna si od retkih folk zvezda koja je večeras ovde. Šta to znači? Ne znam. Ja sam videla i Aleksandru Prijović i vidim... Pa od retkih sam rekla, nisam rekla jedina. Da. Znači da vas vidim ovde. Onda smo verovatno u našoj branši najbolji. Dobro. E sad, pošto si rekla, udaje što da ne, jel se zna taj datum? Ne zna se još i verovatno ćete svi saznati pre nas. Hoćemo dobiti pozivnice? Naravno, naravno. Dobro, vidim da cvetaš, da si ispunjena. Da. Sve je u redu. Da, dobro, hvala ti. Beba na putu. Beba na putu. Nije. Nije, ne putuje nigde. Samo mi putujemo. Hvala ti najlepše. Ćao.